Želeo bih pre svega svima da poželim dobrodošlicu, a pre nego što krenemo na ovu lepu svečanost i manifestaciju koju smo upriličili našim učenicima koji su osvojili jedno od tri mesta na republičkom takmičenju, hteo bih da minutom ćutanja odamo poštu deci koja su stradala u osnovnoj školi Ribnika u Beogradu. Svake godine i ove godine škola se potrudila da nagradi naše učenike, decu koja su osvojila jedno od prva tri mesta na republičkom takmičenju, što je u stvari najveći nivo takmičenja ovde kod nas u zemlji. Jedan veliki aplauz za sve njih. Mi smo pripremili neke poklone kao mali znak pažnje i podstrek da oni i dalje u budućnosti znaju da mislimo na njih, znaju da ćemo uvek da se trudimo jednostavno da im pružimo sve uslove da mogu dalje da ostvaraju još bolje rezultate zajedno sa svojim roditeljima i svojim nastavnicima. Naravno da škola nema neki svoj izvor finansiranja, ali mi smo zahvalni našim prijateljima, sponzorima škole, koji su kao i svake godine i ove godine uplatili određenu svotu na naš račun da bi mi podelili današnje poklone. Nećemo da imenujemo te prijatelje, oni znaju dobro koji su, ali ćemo da im uputimo odavde sa ovog mesta jednu veliku zahvalnost za sve to i jedan aplauz za njih. Pa ćemo krenuti dalje sa podelom ovih poklona. Idemo od trećeg mesta na republičkom takmičenju, tehnika i tehnologija, naša učenica Anđela Vasić, učenica petog razreda. Anđela Vasić je dobila voucher od 10.000 da kupi šta god poželi u realnjeno svoje knjižu. Tako sad, mislim da su tvoje roditelji kao i mi ponosni na tvoje rezultate. Zatim, treće mesto, peti razred, takmičenje u džudovu. To je Mateja Timotijević. Mateja je također dobio voucher u Sport Visionu na 10.000 dinara i on će da kupi, šta god bo žele, ima u džudu, ne znam šta on treba, u Bosni. Prelazimo na drugo mesto. Četvrti je razred, atletika, Valentina Janković. Drugo mesto, republičko takmičenje. Svaka čast, Valentina. A koja je disciplina u atletici? 60 metara. 60 metara. Svaka čast. Takođe je Valentina dobila voucher na 10.000 dinara u svoj firmu da kupi šta god poželi. Ako je nešto kupio, Valentina, da dodaju. Takođe, drugo mesto, sedmi razred, orijentiring, Ilija Milutinović. Sa ovakvom decom ne treba nam GPS. Nikad ne možemo se izgubiti. E tako? Idemo na prvo mesto,
republičko takmičenje, Vasilije Tasić, atletika, četvrti razred. Jel može neko da te stigne? Ovdje tata i mama, verovatno. A tata i mama? Jel mogu? Stižu, ako ne imaju oni štap. Izvoli Vasilije, svaka čast Vasilije. Zatim, prvo mesto, drugi razred, recitovanje Vasilija Antić. Vasilija je dobila tablet da može da čita knjige, da uči još bolje recitovanje i da sledeće godine osvoji opet neko visoko mesto. Važi, Vasilija, svake čast. Zatim, prvo mesto, streljaštvo, četvrti razred, Lazar Mladenović. Ja ga po očima vidim da nema tu greške. Što mu oko vidi, to metak pogodi, a tako, svaka čast. Izvolite. Zatim, prvo mesto i jedan od najvećih nivoa takmičenja, a to je evropsko, svetsko takmičenje, tako, u šahu naš Uroš Branković, sedmi razred. Bio je 10 dana, 10 dana je bio u Draču, tako, u Albaniji, borio se kao lav i izborio se, ali se borio isključivo čime? Uroš je dobio i figurama. Uroš je dobio komplet za šah od table, digitalnog sata i svega ostalo. Izvolite. Zatim, prvo mesto, Misliša, osmi razred. Da. Misliša, osmi razred, i ova... A to je isto, znaš. Da, ova mi je nagrada posebno draga. Ujedno i učenik generacije, to je Jelena Svetović. Ljudi moji, mi nismo mogli da prebrojimo sva njena takmičenja i sve njene uspehe. Ja mislim da to zna samo ona i njeni roditelji. Svaka čast Lena i ponos i dika naše škole svakako jeste naš učenik generacije. Lena, ja ti želim svako dobro, da samo nastaviš tim stopom. Ona je dobila 15.000 dinara da usporedi žene kupišta. Da. I naš sportista generacije, takođe sa najvećim brojem diploma takmičenja u sportu, jeste Helena Milosavljević. Helena je tu? Je na moru, nije dođe. Je na moru. Ako zaslužila je. Zaslužila je odmor, da. Dobro, kad dođe, onda će ovo biti uručeno, da će odeljenski stešnje, evo da ću ja tebi, pa ćeš ti to dalje da preneseš onaj pokođe da bi bilo 15.000 dinara. A inače, ovo je odeljenski stešina, iz čijeg odeljenja nam dolazi i učeni generacije, i sportista generacije, i najveći broj... I najveći broj diploma. Jedna velika zahvalnost i mojim kolegama koji su radili sa njima, koji su ih vodili,
brinuli o njima, usmeravali ih, jedan veliki aplauz za njih i trudili se naravno da zajedno sa njima osvoje što veće mesto. Lena Cvetković, učenica generacije u osnovnoj školi Dimitrije Davidović. Lena, pretpostavljam da si već očekivala da ćeš biti učenik generacije ili nisi? Pa zapravo nekako od 6. razreda sam već očekivala, da kažem, zbog fizike, zbog takmičenja. Treća sam bila na državnom i tako sam otprilike i očekivala, ali opet lepo je da sam ovde i sve. Se pretpostavljam takmičila od 5. razreda? Od 3. četvrtog već misliša i matematika, to je bilo od 3. razreda. Da li samo u matematici ili još u nekom drugom predmetu? Pa matematika i fizika su mi glavne. Išla sam i na mislišu, tu sam bila zapravo na državnom, još sad u 8. Išla sam i na orijentiring i na košarku i na basket. To volim ovako. Sve si stigla, jel da? Pa da. Ti si uradila, pretpostavljam, odlično ovaj testove iz male mature. Pa ovaj, matematiku i fiziku sam odlično uradila, ali srpski sam malo zeznula. Ali okej, okay, nije bilo ništa strašno. I šta ćeš dalje nastaviti? Pa ja sam polagala prijemni za matematičku gimnaziju u Beogradu i tu ću verovatno da upadnem 99%, ali ako ništa, IT odeljenje mi je 100% sigurno. Ovde u Smederevu? Da. Eto, ja ti želim mnogo uspeha u daljem školovanju. Hvala. Uroš Branković, najbolji šahista, ali da pojasnimo, 16. na evropskom školskom prvenstvu, je li tako? Tako je. Uroše, pretpostavljam da je bilo mnogo rada, truda, treninga, da stigneš i da budeš 16. u Evropi. Bilo je. Kako je bilo na tom poslednjem takmičenju? Kažu da je bilo u Albaniji, je li tako? Da, jeste, bilo je teško i partije su trajale po 4 sata i više, bilo je naporno. Pretpostavljam da će se takmičiti i naredne godine. Hoću, u Irskoj je naredna godina. Koji su najjači takmičari, da li su Rusi ili neko drugi? Pa Rusi su, njima je zabranjeno, pa su sad Turci. Turci su najbolji šahisti? Da, za decu. A kako su se plasirali Srbi? Pa samo sam se ja plasirao i jedan mali iz Pozdrevca i jedna iz Beograda. Pretpostavljam da voliš i druge predmete osim šaha? Pa volim istoriju, geografiju, biologiju manje više. Znači društvenjak, jel tako? Da. Ti si 7. razred, sledeće godine si 8. Da. Šta ćeš ti, šta želiš da nastaviš kroz dalje školovanje? Pa IT, IT. Ili gimnaziju IT, da. Hvala i tebi, želim ti mnogo uspeha u daljem školovanju.